Već stavi tamo, tamo meti vegete, nešto. Malo soli da. Vi ste iz Španije došli? Da. Drži, stavi ovo samo na glavu. Čekaj, evo, kako taj zec? Ta mačka, da li je to divlje ili je to... Ovo ljubine mačke. Eto, mačka divlje. Ovo to je ljubine mačke. Šta, kubosicu od mačke? Nema mesta za ovo. Kubosicu od mačke, čekaj, evo, pa da čujete što ovaj govori. Kubosicu od mačke. Daj drugo. Čekaj, no. Na ovom kad ne. Mišo! Češ i drugo pačka ti spanguje. Kaži treneru, kaži pozdrav, sad ću da... Češ i drugo pačka ti spanguje. Mačole ili mačko? Staje u gdje. Da, pa sam dao sam ti te kvacke. Da li ćemo preživjeti današnji dan? Da li ćemo preživjeti? Mišo, može da daj izjavu za aparat. Mišo? Bože, da ti da daš izjavu za aparat. Ne mogu, sad nemam inspiraciju, malo kasnije. Stvarno ne mogu. Čekaj malo tamo da popiš ono neko pivo, brate. Zato što do 4 ujutru smo sedeli stvarno, ali sad malo Bosne sad. Da, Bosne, da ga uvati kameru. Dođi sad malo. Ja isto live sad isto snimam. Jel mi izmiš da je važno za dobro tovo? Snimaj mangu. Svaki godin. Svaki, svaki, svaki. Mišo! Ej! Čuješ, ej! Miško! Da čoveku brže sedne. Hoćeš junetina. Ne treba ništa više. Ništa više. Ništa, pa... Da za njegu ubacu stolicu. Ha? E sad popi pivo na miru. Nemoj na miru, ali na popi miru, pivo. Ali... Manje miru, neko odmara, ali ti popi pivo. Legnem s nadom, probudim se s verom. Yes. Ajde, živjeli bar. Ne, ajde, živjeli. Živjeli. Takođe. Specijalista za panglovanje mačke. Odmah dođe. Panglovanje mačke. Ima da te reklamiram u Italiju. Debele pare ima da zaradiš. Ma i još da nauči žabe da pangle, eto je ono. Ovo čovjeke da pitaš kako se čuva, da ti je dobro da ti pati. E, čekaj, joj to može da objasni. Objasni, brate. To Trump misli u pokojnog srđa, no on je bacio što ga si tučio. Dosta, nemoj više. Nemoj više. Uvijek sam sušiti. Tako, ovako, dobro. Znači, kaš ti? Pivo, kolo. Lavi ili... Pa da. Da, da. Sve šao kroz. Da, da. Evo, sad te gleda bratinka, kaži Tinki, brate, nešto. Da, brate, Tinka. Pali nam, brate. Pališ nam. Pali nam uvek, brate, Tinka. Milane, dođi, brate, dođi ovamo. Da, ste, brate. Gde sam ostavio šlem? Dobiju zaklonice, majce i mirno bačno. Nema ljutke, nema niko da se ljuti, nema niko. Ja da. Jel ono kao, ej, gleda ovaj nameštaj, kao ovaj je svio prvo, ovaj drugo treće. Ovako kuva košta oči, nema takvice, nije niko. A gdje god ima ta takmiče, uvek ima i svađe i tuške. Ćao, joj, već si dobar. E, zdravo ime. I ja mislim, preteram. Kako će to da uradi? Da se neko kući kod mene u ovom mesu da se ne spavim. Ovo, Ode ti, ovo, ti, samo ti stovar ovaj bicikl, znaš ti se ne sve si izdražio. Če da stvarimo ovo? Sad odmah ima ovo. Pa da se ne pokvari. Pa da. Odmah mora da ne. Pa da. Pa daj mu omi. Pa na 100 hrvi. Da ne nosi. Da ne nosi to meso kući. Da, ti ćeš ovo. Šta da prere šuki? Ja koliko sam vidio ti nisi ništa prije. Ali nosi to meso kući. Ajde, čekaj. Ili dajte kod bečeca, još bolje. Kod bečeca ne se pokvari za igru. Kod bečeca ne se za igru. Ne, ovde, ovde. Ej, si kući? Tako da. Ovde, ovde, ovde. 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 Ovde, ovde, Nosi ga, čekaj ovo prvo. Mora ti nosi meso u kući. Evo.
Znači, šta to sve, jednu kesu sve, a? Jel, sve u jednu